Japanska ambasada ima dugu istoriju pomoći srpskom narodu i naravno i u Pirotu imamo par projekata gde je Japanska ambasada pomogla, pre svega našoj bolnici i osnovnoj školi 8. septembar, ima i drugih projekata. Iskoristimo projeku da kažemo i o tome, ali naravno i novim potrebama i o drugoj saradnji. Interesuo se ambasador, odnosno prvi sekretar ambasade i o privrednom razvoju. Posetio sam ga da zajedno sa bugarskim ambasadorom obiđujemo slobodnu zonu i Tigar i mislim da treba koristiti priliku da sa ovom više nego razvijenom zemljom pravimo konekciju. Da li će biti od toga samo neke humanitarne pomoći ili nečeg višeg što mi želimo, vidjet ćemo, ali evidentno je da dolaze japanske investicije u Srbiju, jedna od najvećih japanskih investicija je trenutno u Šapcu i kada dođe jedna velika, onda i drugi okolini imaju šansu da predstave svoje potencijale. Mi imamo potencijale i za turizam, Stare planine i govorili smo o tome da smo i na pešačkom i na biciklističkom koridoru da imamo prelepu prirodu. Naravno, broj kapaciteta raste, kao što se vidi ovde u ovakvom ambijentu. Smo hotel je obnovljen, imamo puno kategorisanih kuća, dakle da imamo priliku da kažemo šta imamo i da se predstavimo u najboljem svetlu, a da vidimo kakav će biti odziv svega.